Ćao svima, ovo ne bi trebalo da bude dugačak klip, u suštini samo sam hteo da se zahvalim Vladimiru Pejiću za odličan videoklip koji je napravio o ovom mišu, a i o tastaturi koja ide uz njega, do duše ja sam kupio samo ovaj miš. U suštini već neko vreme, a pod neko vreme mislim na nekoliko godina koliko već ima njegov kanal, pratim šta snima i stvarno ima odličan kontent, ali generalno nikad nisam imao potrebu da kupim ništa od toga što snima jer ja sam ono više osoba za laptop i za tako nešto, ne baš za PC komponente, ali u suštini kod mojih roditelja kada odem, ja tamo imam samo laptop, nemam računar. I hoću ponekad odigram igricu, a recimo nema miš. Nego ja koristim laptop na touchpad. I rekao, ajde da odem da kupim neke miši i pogledam kod Vladimira Pejića na kanalu, radi baš recenziju ovog modela ovde. I rekao, naravno, ajde da mu poverujem, dobar je momak, dobro snima. I odem u Comtrade shop, tamo je bio najjeftiniji 1900 dinara, i kupim ga. Prvo što mogu da primetim, znači jako dobra kutija, dosta profesionalno izgleda, mada se i zove MS Professional, nije MS Industrial kao do sad. U suštini u kutiji nema nekih, ono, preterano mnogo stvari. Duše ima nekih slojeva čudnih, to mi je ono malo teško je da se izvade. Uglavnom, ima najobičnije uputstvo i ima CD sa softverom kako biste mogli da podešavate određene stvari na vašem mišu ako koristite Windows operativni sistem. Naravno, ja Windows ne koristim, čak igram igrice na Macu, do duše bar tamo na onom laptopu za koji sam kupio ovaj miš. U suštini, kako izgleda miš? Miš izgleda odlično. Uopšte ovako na prvi pogled ne bih ni rekao da košta 1900 dinara, ima odličan kabel, mada sam ovakav kabel viđao i kod Jetion i Redragon miševa. Ja ovde u kući, sad u ovom stanu, imam Jetion miš neki od 2500 recimo, i tu je negde u suštini po kvalitetu sa ovim. E sad, po čemu je ovaj miš specifičan? Specifičan je zato što ima ovaj komad metala koji ide dole i ovako sa strana, i zbog toga je, pa ne mogu da kažem dosta, ali relativno težak. I u odnosu na druge miševe vam treba malo vremena da se naviknete na njegovu težinu. Ali kada se naviknete je zapravo jako dobar. Ja miš držim ovako, tako da mi odgovara položaj dugmića. Mada nekima smeta jer miš drže ovako, pa su im dugmići onako previše nazad. Meni nisu, ja ga ovako držim. Ovaj scroll točkić je fenomenalan, sve ove kontrole rade odlično, znači za povećanje i za smanjenje brzine miša. Miš svetli u raznim bojama, što bi trebalo da sada možete da vidite ovde kao overlay. Znači, kada se priključi na računar, bar na Macu, on svetli povremeno crveno, povremeno žuto i tako to je. Sad, uz ovaj softver koji se dobije na CD-u, možda mogu da se promene boja, to je da se fiksira jedna, ali to ne znam, jer kažem, ne koristim Windows u te svrhe, a koristim ga jako retko. Uglavnom, ono što mogu da kažem je da sam zadovoljan mišem, mada iako se to zove MS Professional, ako možete da primetite ovde na kameri, na nekim mestima gde je savijan, ima malo mane u završnoj obradi. Recimo, ovde ima neke dve crte. Ovde je, recimo, kao da je onako malo loše savijan, a s ove strane to nije slučaj, s ove strane je odlično. I tako to znači minimalne stvari u završnoj onako obradi, ali koje nisu pretarano strašne, znači meni ništa od toga ne smeta, ipak je ovo miš od 1900 dinara i za tu cenu je odličan. Ne znam kakva je tastatura, ali nadam se da ću u nekom periodu imati onako šanse da probam i nju. Ako je ne dobijem od DMS-a kao sponsor, onda je možda i kupim, jer treba će mi mehanička tastatura u nekom narednom periodu. Eto, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, znači još jednom da se zahvalim Vladimiru Pejiću na odličnom klipu, na odličnoj preporuci, jako sam zadovoljan, nastavit ću naravno pratim njegov kanal, a ko ne prati njegov kanal imaće u linku, to jest u opisu ovog videa, link ka njegovom kanalu i može da pogleda, ako ga naravno već ne prati. To bi bilo to što se tiče ovog klipa, vidimo se i pozdrav!